naspavaj se, dobro se naspavaj, šta te boli, ona stvar za druge ljude. Spava još šta? Nek spava, nek se naspava. Ja ne idem nigde. Ne idem, jebote, ne spavam zbog ovog čovjeka uopšte. Ne možeš na probu da Lila dođe. Spava, još mi napadne kad ga probudim. Ne znam više kako da se ponašam. Ne mogu ovu tenziju 24 sata, ne mogu. Kraj. Ne vidim na oči, kaže da idem na predstavu. Boli me baš za predstavom. Pa, ja mislila da je mi.